Crvena zvezda na krovu Evrope i sveta. Tako je bilo 1991. Pa je godinu dana kasnije i reprezentacija Jugoslavije imala ogromne šanse da postane prvak Evrope u fudbalu, međutim Slovenci i Hrvati su se odcepili, a snove Piksija Stojkovića, Mijatovića, Savićevića, Omerovića, Pančeva, Mihajlovića i ostalih asova srušile su Ujedinjene nacije i UEFA. Našoj zemlji su preko noći uvedene sankcije i to baš u trenutku kada su moćni plavi već stigli u Švedsku na evropsko prvenstvo te 92. Selektor Ivica Osim je podneo ostavku, a ostali, svako je otišao na svoju stranu i nikada se više nismo sastali u istom sastavu. Jugoslavija se u potpunosti raspala. Ovo je serijal o Mihi, ovo su svi životi Siniše Mihajlovića, ovo je ružna etapa života, pretplitanje rata s karijerom. Siniša Mihajlović se u trenucima velike slave susreo sa najtežim momentima u životu. Njegovu Slavoniju i rodno Borovo selo zahvatio je jezivi rat. Bio je u Crvenoj zvezdi kada je sve počelo, a sav užas na prostoru bivše socijalističke federativne republike Jugoslavije trpeo je i odlaskom u Italiju. Ja sam prošao 2 rata, brate. Moja kuća u Boru je prva srušena kad je taj početak rata. Posle toga bombardovanje ovo posle toga, tako da kad prođeš sve to, svako od nas ima neki svoje probleme, svako od nas misli da su naši problemi veći od onog drugog. Ali kad ti brineš i ne znaš da li su tvoji roditelji živi, da li je tvoj brat živ, šta će da se desi, to su problemi. I ja sam u tih godina, ja sam jedva čekao da izađem na teren, da treniram, jer sam ja samo u tim momentima nisam više razmišljao da li će moji roditelji budu živi, da li su mrtvi, da li će da bombarduju ili ne. Ja sam želio da taj trening traje ili utakmica da traje 24 sata. Jer ja sam tu onda i kad završi se utakmica, kad ja se vratim kući, onda je problem. Onda, sećam se, gledam CNN, kreću avioni iz avijana, onda zovem Kevu, a dok je bila veza, ja kažem za 5 minuta će biti bombardovanje, sakrite se. Ili onaj rat kad je bio dok su bili tamo, dok nisu se vratili, dok nisu došli do mene u Beograd. Znači, to je jedna, ja uvijek čekam da hoću da izvučem pozitivne stvari iz onih negativnih. I uvijek ima neke pozitivne stvari. Tako kad ti prođeš sve to, ja sam u to vreme kod prvog rata osvojio sam kup šampiona, drugo, kad je bilo bombardovanje, osvojio sam prvenstvo u Italiji. Znači, kad god je bilo teško, ja sam uvijek davao 200% na terenu. Da bi na neki način kompenzovao to što se dešava tamo sa ovim mojim sportskim uspesima što se vidio. Znači, uvijek sam bio super motivisan, bez obzira na probleme. Imaju ljudi koji kad imaju probleme, oni pokleknu. Ja kad imam problem ili nešto, ja borim se, znači radim i izlazim i dajem još više od sebe. Tako je bilo i za jedno i za drugo, i kad sam bio bolestan i sve, uvijek sam dao maksimum kad si najteži, kad je najteži. Moju Slavoniju je zahvatio rat, krvav, surov, sa mnogo mrtvih i ranjenih, sa srušenim gradovima i spaljenim selima. Nadao sam se da se najgore ipak neće dogoditi, ali vesti koje su stizale govorile su drugačije.
U telefonskim razgovorima sa roditeljima, iako su se oni trudili da me ne opterećuju lošim vestima, saznao sam da ni Borovo nije pošteđeno, da se puca, da ljudi ginu, da se kuće ruše. Opisao je surovi rat Siniša Mihajlović u autobiografskoj knjizi Božja levica Miroslava Gavrilovića i između ostalog istakao: svakoga dana posle treninga Crvene zvezde neko me je čekao od ljudi izbeglih iz Borova i okoline. Svi su tražili pomoć. Moj beogradski stan bio je prepun rodbine i prijatelja, znanih i neznanih. Kome god je bio potreban krov nad glavom da prespava nekoliko noći dok se ne snađe, svraćao je kod mene u Beograd. Nije retko bilo da zbog gužve u mom stanu moram da prenoćim u hotelu, opisao je Mihajlović. Znam jednu možda anegdotu koju ne znaju mnogi. Vezano je za Mihinog ujaka. Arkanova vojska je zarobila njegov ujaka. I u dokumentima otvore novčanik i vide sliku Mihinu. Arkan koji je bio, znači, ko zna se, njegov odnos prema zvezdi, kaže, šta će ova slika tu? Pa kaže, to je sin moje sestre rođene. Kaže, molim. Daj telefon, okrenu telefon, provere i kad je Miko kaže, jeste, odmah su ga pustili. A ostali kako su završili, ne znam. Zahvaljujući etoj slici koju je imao u novčaniku. Sad, to je ovako ispričano lepo, ali kako to sve utiče na čovjeka koji to samo on zna. I Siniša zna i koji pucaju po njegovoj, ja znam koji pucaju po mojoj, ali to je bilo neko ludo vreme. Mislim, Siniša je kasnije s tim momcima se i sreo u Zagrebu i sve. Jednostavno, da tako kažem, veličina je u praštanju, ali ne smiješ da zaboraviš. Tako da nije mu bilo lako, kao što nije bilo ni mene, ali izbjegli su nam roditelji, njegovi i moje. Oboje smo im iznajmili kuće tu u Veterniku. Pa smo dolazili iz Beograda u Veternik da budemo s njima. Tako da nije bilo lako, ali nismo mi jedini koji su tad imali probleme. Mislim, bilo je mnogo ljudi više koji nisu opet mogli svojim roditeljima da priušte. To mi smo imali tu sreći pa smo mogli da im priuštimo, da im iznajmiš kuću ili šta ja znam. To je period koji je trusno područje za sve nas. Ja uopšte ne razumem šta je on to nešto napravio. Ti možeš biti, kako da vam kažem, možeš biti Srbina, voliti Hrvatsku. Možeš biti Hrvata, voliti Srbiju. To je svačije privatna stvar kako će se ponašati. Tako i kod njega. Ali gledajte, ako vi u kući imate majku Hrvaticu, oca Srbina, nisam siguran, možete se malo onako pozicionirati u jednu stranu i reći, ok, ja sam tu u Srbiji, volim Srbiju, bla, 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 ali da ćeš pljuvati Hrvatsku, to ne vjerujem. To su priče koje mediji stvore, sad na koji način su stvarale, posebno ti ratnih godina. Znate, pustite jednu buvu, ta se buva raširi, vi to ne možete više zaustaviti, ne možete više stopirati tu priču. Njega kao čovjeka kojeg poznajem, to teško mogu da kažem, jer znam da je imao prijatelje i jedne i druge. I dok je rat trajao, družio se s jednima i s drugima. I to čak iz Vukovara. Znate, ali da je on baš takav nešto i da bi ga neko prihvatio, ne znam, evo, ako zauzmeš stav da si to i to, ne mora znači da si ti bitanga i ne znam šta. Ja, kako kažem, ja s tim nemam problema, mislim da ne treba niko da ima s tim problema. On je bio u principu Jugosloven i on je volio tu bivšu. Ja sam u to siguran, to sad ne znam, neko će reći možda drugačije. Njemu su roditelji, on je iz mešanog braka. I tako, odrastao, mislim, oni su ga vaspitavali da je normalno da postoje različiti ljudi, da poštuju jedne i druge. I kao ta država, izjašnjavati se kao Jugosloven je bilo ono kao da prihvatiš drugačije. Mada se on nije, on se izjašnjavao kao Srbin.
ali je imao taj osjećaj patriotizma za tu bivšu državu, za tu zajednicu i kad se to počelo rušavati, to ga je jako pogađalo. Pogađalo ga je to što je doživljavao da ga neki, da ne znam, on dođe sa autom BG tablice i njemu izgrebu auto. U mjestu gdje je rođen, gdje on očekuje sada, on je otišao odavde, ostvario neki uspjeh, on na neki način popularizuje i ovu našu sredinu, jel? Međutim, je naišao na to da ga sad počeli na neki način kažnjavati, izbjegavati zbog toga i tako. Zašto? On ništa nije učinio Ništa on nije učinio, ali jednostavno se takva u javnosti se počela javljati takva atmosfera stvarati. Nije, mislim, naravno da on nije ništa kriv, nego jednostavno počeli su nas deliti. Ne našu volju, nismo mi htjeli da se delimo, nego je to jednostavno počeo pritisak, političari, ovi, oni, i onda jednostavno se tome bilo teško oduprijeti. Igrom slučaja se događalo to što se događalo, jel? Niti je on kriv, niti je bilo drugi kriv neko, niti su ti ljudi možda krivi bili. Jednostavno takva atmosfera nametnuta, sve što je srpsko je bilo nepoželjno. Znači, ništa drugo. Oni su ga poštovali i cijenili. Tu nema dileme. Svi sportski ljudi u gradu. Nema toga koga nije cijenio i koji ga i dan danas ne cijeni. Nego, znaš kako je došlo, branitelji, ovo, ono, ti ekstremi koji su se pojavili, oni su pravili to što su pravili, jednostavno, ali najbolje pokazuje ona kvalifikacijna utakmica kad smo bili u istoj grupi Hrvatska i Srbija za evropsko prvenstvo. Mislim da je bila 98. ili 99. Tu je bilo, ne znam, nisam siguran to. Eno u hotelu gdje su odsjeli u Zagrebu na toj uzatnoj utakmici. Pa njih 100 htjelo da se s njim nađe i najbliži prijatelji, njih sigurno 20-ak, 30 je ostalo do poslije ponoći, iako on mora otići. I Fred koji je bio Predrag Matić, Fred koji je bio predsjednik udruženja branitelja i on je bio tamo s njima. Znači, apsolutno, znači samo taj ratni vihor i ta ratna situacija je nametnula to da ga neko ne voli i da ga neko ne cijeni. Ne, kao igrača i evo ja garantiram da su ga svi cijenili. Ko je mogao da baci bombu na našu kuću? Ko je i zašto pucao u sliku? Upitao se javno Miha u autobiografiji Božja levica. Ta pitanja su me prosto proganjala sve dok jednog dana nisam konačno saznao istinu. To je uradio Stipe, jedan od mojih najboljih drugova iz detinjstva, dečko kojeg sam doživljavao kao brata. Da Stipe to učini. Zašto? Zar samo zato što je on Hrvat, a ja Srbin, a godine smo proveli u zajedničkom odrastanju? Opisao je Miha u knjizi. Oprostio on to veče njemu. To veče, da. Da, Stipe, kako ne, Majić, pa prijatelji, i moj prijatelj igraju mali nogomet u ekipi sa mali fudbal su igrali zajedno, Siniša i on, jel? Bili su nerazdvojni prijatelji. On je, baš zbog tih što sam govorio, bojovnika i to, morao da napravi to da bi se dokazao da je on veliki Hrvat i ne znam ja šta, i on je upucao sliku njegovu Sinišinu u sobi. Ko je on? Pa taj Stipe. On je upucao u sobi sliku, izrešeto. On je došao da se izvini Siniši u hotelu u Zagrebu, to kad su igrali utakmicu. Kad je Siniša bio igrač, ne trener. Pa on je to pisao, da, taj Stipe je sad. Ja stvarno nisam bio tu i nisam vidio kad je povlačio Barač sad. Tako kažu. Mi smo tog momka kasnije viđali u Zagrebu i oni su sve lepo pozdravili i to. Sad, da li je to tačno, da li to nije? Verovatno ja ne znam, ja stvarno ne znam. Ja ne mogu da kažem nijedno, ne volim da pričam o nekim stvarima koje ne znam, ali tako se pričalo. Sad, to su već neke njegove stvari, njegov kraj. Volio bi da on to može da mi ispriča, da ja ne bih rekao nešto pogrešno. Pričali smo mnogo. Od kad je on meni ispričao za pucnje u slike njegove, pre nego što je sve to završilo i u knjigama i u dokumentarnim i sve. Znači, kako je da ga ubedi,
kako da ubedi njegove roditelje, prijatelj s kim je Miha odrastao i bio kući, spavali ko burazeri i sve. I sad dođe neko i kaže mora napustiti kuću. Na koji način? I onda je Mihu to stalno kopkalo, te pucim u sliku. Da li je to bilo da upozori roditelje da se ne šali i da stvarno mora da napusti kuću ili je to uradio iz hira ili ti iz mržnje i sve to. I onda taj susret njihov u Zagrebu je bio... Mi smo sedeli ovako. Tu sam ja, gde si ti, Miha je ovde, iza njega. Okrenut leđima je sedeo taj njegov prijatelj sa nekim još jednim čovekom, jer je to bilo puno... Taj hotel je bio specifično popunjen i policijom, i svakakom, i njihovom, i našom. Jednostavno smo bili kao zaštićeni, kao beli medvedi, da kažemo. Tako da se uvijek gledalo ko s kim priča, šta ko s kim, gde, šta u tom hotelu je stvarno čudno bilo. Neko je hteo da priča s njim u 4 oka, ali ne sme zbog neki tamo koji će da vide i da će imati problem. Sačekaj malo, ja sam otvorio vrata. Znači, pa ako si ti prošao sve ove prepreke i došao si ovdje, kako to sad? Ali dobro, to je bilo tako vreme, ne mogu ja sad, ne krivim ja ni toga čoveka. I on treba danas sutra da živi među tim istim svetom. Neće on doći u Srbiju u ono vreme da živi. Sad je to smešna priča, ali u ono vreme to nije bilo za podcenjivanje. Tako da, s ove distance mogu da shvatim te ljude sve. Želiš da ga vidiš, a ne smeš da ga vidiš, ne smeš da budeš prisan s njim. Siniša je mogu, što on živi u Italiji, ima svoje ime, prezime, nije ukaljan s ničim i ništa nije loše uradio nikome, on je mogao sa svakim. Ali ovi drugi neki koji su morali da se deklarišu na ovaj na onaj način, baš i nisu mogli da se upuštaju. A su hteli da je niko ne vidi. I njih dvojica su pričali preko ramena i mislim da je dosta puta to i o tome i pričano. Ja ne bih sebi da dajem pravo da govorim šta i kako je, ali mislim da su oni to raščistili koliko toliko između sebe. Znam da nije želeo da nam poželi sreću, da nije se osjećao taj njegov prijatelj, da je rekao da su već krenuli da slave i to. Miha je rekao da sačeka bolje kraj utakmice pa će da vidi da li će slaviti. A posle ratnih dešavanja meč Jugoslavije protiv Hrvatske na Maksimiru 99. godine posebna je priča. Iskreno vam kažem, pamtim mnogo toga. Ja sam bio u hotelu pred utakmicu sa Hrvatskom. Ali dobro, ima tu neke stvari koje možda bolje da ne pričam. Jednostavno, bila je tu neke neugodne situacije u hotelu. Ništa... Jednostavno, neugodne situacije zbog čitave situacije između odnosa dve zemlje u kojoj on sad igra, u kojoj je se rodio i tih nekih njegovih prijatelja i rođaka koji su živjeli u toj istoj zemlji koji živi dan danas. Jednostavno, politika i sve te okolnosti su uticali na to da jednostavno oni nisu ni mogli da imaju neki normalan odnos u to vreme. I onda kad se sretneš, pazi, ja sam imao tako isto, moja je familija isto sva izmešana, Srbi, Hrvati. Tako da, moji su poreklom inače iz Knina, tako da tamo da je možda bilo najgore. I otac i majka. Ali i onda se u to vreme s mnogima ti nisi imao neki veliki kontakt, da ti sad, da ljubav cveta, da ja njemu objasnim kako smo mi upravo ili kako su oni upravo. Jer taj problem imao isti on. Pogotovo on je bio iz mešovitog braka i moji su roditelji oboje. Srbi iz Knina, rodom, ja sam rodio u Vinkovcima, dok njegov otac iz Bosne, majka iz Vukovara, mešovita familija i normalno da je njemu bilo mnogo teže nego što je meni. Ali opet sam imao familiji mnogo, i dan danas imam, koji su iz mešovitih brakova. Tako da shvatam ja sav taj naboj u to vreme, sad to već više ne postoji, mislim. Sad je to, valjda je svako ima budala, da tako kažem, da mora da kažem, ali to je u 90% slučajeva među normalnim svetom taj naboj više ne postoji. Može da pričamo o svemu normalno. I ta anegdota na samoj utakmici gdje je stvarno bilo onako tenzica i to sam rekao dosta puta dok je bio žreb,
kad je izašlo, s kim igramo, kad je pre nego što je izašao raspored utakmice, Siniša rekao ja bih volio da igramo zadnju utakmicu u Zagrebu i da ta utakmica odlučuje da li oni ili mi. Kojem, Čele, može nešto lakše, ali nešto lakše, možda 2-3 kola pre, da ne idemo baš tamo na odlučujuće. Ne, on je želeo da se ta utakmica igra, mi ili oni, zadnju u Zagrebu. I tako bi. Ozbiljna tenzija, ozbiljno sve. To mi je jedina utakmica gde sam na zagrevanju, u stvari kako treba prođe zagrevanje, ti se osjećaš sve bolje i bolje, je li tako? Ja se osjećao sve gore i gore. Propadao sam kroz travu, jednostavno su noge, taj pritisak i to, propadale. I sećam se pred slikanje, ima slika, 100% ima slika pred utakmicu gde se samo Siniša i ja smemo. Svi smo bili ozbiljni. A znaš šta se dešava? Mi da slikamo nema Siniše. Ja pogledam, on je otišao Kaz. Znači, to je, hajde da kažemo, ka istoku. Velika zastava je bila Vukovara 91. I on je otišao Kleku, prekrstio se i ja ga zovem, hajde bre, ludače, šta radiš? I on se trči nazad i smeje se i stajemo, slikamo se. Tako da je on je tu utakmicu odigrao za 11, bio ubedljivo najbolji, pogađao nas je loptama da dajemo golove. 25. minut. Odlična prilika 1-1. Izjednačenje Predrag Mijatović. 26. minut. Hrvatska 1, Jugoslavija 1. Fantastičan centar, šut Siniše Mihajlovića. Izdržali sav pritisak i to je njegov sportska neka pobjeda, neki revanšizam bio. To što je želeo, to se i ostvarilo. Ta se utakmica desno možete misliti. Utakmica koja odlučuje ko će da ide na evropsko prvenstvo. Igraš u Zagrebu. On u najboljoj formi. Slobodnjak prvi koji ima čitav stadion, muva se ne čuje na Maksimiru. Ali to je neverovatno. Kao što ja kažem, ja takvu tišinu nikad nisam čuo, ni pre ni posle. Novi slobodan udarac, Siniša Mihajlović. Još jednom dobar centar šut, još jednom. I 2-1! Dejan Stanković! 2-1 za Jugoslaviju! I onda kad padne gol, to je katastrofa. Kad je završila utakmica, to sa stadiona ljudi izlaze, niko s nikim ne priča. To kad pustite vodu ovako iz slavine, ono ide, niko s nikim ne priča. 2-2, svaka čast, momci. Naši su uspjeli u ovom grotu Maksimirskog stadiona da izdrže i sa 10 igrača više od 50 minuta i da se plasiraju na evropsko prvenstvo. Irci idu u baraž, a Hrvati će gledati evropski šampionat preko TV ekrana. Poštovani gledalci, nadam se da ste zadovoljni, nadam se da ste srećni zbog uspeha jugoslovenskih fudbalera koji su apsolutno zaslužili večeras da ostvare povoljan rezultat i da se plasiraju na evropski šampionat. Kad smo mi otišli, oni su ostali. Ne znam da se sjećate te utakmice. 2-2. I tad je to bilo neki... Ali dobro, to je bila neka motivacija i za njega i ti isti ljudi da nisu njega hteli da dođu da vide, ne bi došli. Ali su došli. To je ono čega smo se nadali, bar šta sam se ja nadao kad je izvučen žreb da odemo u Zagreb i praktički da mi odemo, a da oni ne ode i to mi se ostvarilo, tako da je današnji dan, nećemo ga, bar ja ga neću nikad zaboraviti. Ratnih tenzija bilo je i pre samog rata, pa je tako nadaleko poznata priča o sukobu Siniše Mihajlovića i Igora Štimca. Najpre na poslednjem meču Crvene zvezde i Hajduka. Štimac i Mihajlović i to će biti drugi žuti karton na večerašnjoj utakmici zbog nedozvoljenog starta Mihajlovića. Ali požrtvovani su fudbaleri Hajduka. I pogledajte sada šta je ovo potrebno Mišeu da drži Mihajlovića za kosu.
Štimac se sada razljutio i krenuo na najdoskok. Mihajlović je isključen. Dakle, Crvena zvezda nastavlja utakmicu sa 10 igrača. Crveni karton je dobio Siniša Mihajlović zbog onog preoštrog starta sa obe noge na igraču Hajduka. Pa na dvomeču Jugoslavije i Hrvatske. A sudbina je htela da zaraćene drugare iz djetinjstva, potom rivale, ponovo spoji u ulogama selektora Hrvatske i Srbije. Pa, to ne datira od tada. Ja sam sa Štimcom igrao u Dinamu Vinkočkom 2 godine. I ja sam sa Štimcom poznavao se pre nego što smo mi imali utakmicu u Novom Sadu, Hajduk, Vojvodina. Tu su se oni već, mi smo dobili Hajduk 2-0. I Štimac je njega već tada nešto provocirao, ovaj mu vraćao. Uglavnom, nikad ne zaboraviti kad smo dali drugi gol, 2-0. Pulisić, evo Pulisić je u priliku. I sve je tu bilo neka gužva i Siniša ga satera u gol. U mrežu se zove, nema gde. U golu je. I onda sam ja skočio, nisam dao, ja kam pusti ga u Novom Sadu. Ja kam, a ovo nije mogao, ovaj je zapenio, ovaj bi ga udavio. Ali nije to bilo kod danas 7 kamera, pa ne smeš ga ni pogledati. Nego to je bilo malo druga priča. Ja kažem, nemoj ga u Novom Sadu, pusti ga moneta. Ja kažem, sam igrao s čovjekom 2 godine, sada ga tu udariš, nema smisla. Kaže, upravo si. To je to ono što smo mi jedan drugoga. Onda to ide kasnije, se prenalo i na Zvezdu. Ovo je ga provocirao, Siniša pogotovo kad je u nekom, da tako kažem, pod adrenalinom, onda on mnogo puta ne zna da se iskontroliše, kasnije mu udržao. I tako je uvijek bilo. Mislim uvijek, šta znači, nekad on kaže, opet bi to uradio, ali on je takav bio, on je bio impulsivan, on jednostavno preko neke stvari nije mogao da pređe. Da ne spominjem onoga Jeremasa za reprezentaciju, pa Vjeru i tako te neke Štimca, ali kad prođe vreme, onda sve to bio neki žar, neke borbe, nekog mladalačkog nerazmišljanja i svega toga, mislim, znao je da proceni. To su detalji koji najmanje bih rekao da imaju veze sa nacijom i sportom. To, znate, i taj Štimac je dolazio ovdje i izlazio u Vukovar i tu ima raznih situacija zašto je to tako ili nije. Tako da, pustimo tu priču. To ne bi ja to tako uzimao. Dobro, svakako da su oni prijatelji, ali da kad je to na terenu, oni se maltene ne poznaju. I ako je to bilo neki verbalni duel sa njim, ako je bilo dolazilo do nekih težih reči, to je tako. U igre je to tako. Verujem da su posle utakmice se zagrlili, da su pričali normalno, a fudbal je takav, svi žele da pobede, a on je upravo bio taj pobednik, uvek je želeo da pobedi. Takav je bio i na treninzima. Kasnije su oni, ja sam baš bio prisutan kad je bio selektor, da smo sedeli u Zvezde u onoj kancelariji na Marakani. Izljubili se, izgrlili se. Šta ćeš, mislim. To je ono, kao što sam rekao malo pre, veličina je u praštanju, a ne samo da gledaš neko preko nišana. Ali ne smije se zaboraviti, znaš. Znaš u kojoj fioci stoji. To je on jako dobro znao. Te fioke je dobro slagao. Zato je bio veliki. To pokazuje kakav je on. On plane jedne sekunde i ne misli to šta možda kaže i ovo ono. Jednostavno takav je. Eksplozivan. Uvijek bio. Od takih 17 godina pa do kraja života. Eto. To je prava istina. I za Štimca i za Stipa. Rat u Borovo selu, danas Borovo naselju, počeo je tokom zvezdinog juriša na krov Evrope. Najgore je bilo u periodu Barija, u danima pre i posle zvezdinog finala Kupa evropskih šampiona sa Olimpikom iz Marselja. Miha je patio zbog toga, ali nije pokazivao. Borio se kao lav na terenu. Za Zvezdu, za porodicu, za svoje Borovo. A onda, neposredno posle Tokija i titule svetskog prvaka sa Crvenom zvezdom, pa i jedanput tokom trenerske karijere, Miha je tajno sa Miroslavom Tanjgom posetio osnovnu školu koju je pohađao, kuću i ulicu u kojoj je odrastao, teren
Borova na kojem je napravio prve fudbalske korake. Mi smo, kad smo se vratili iz Tokija, nama su sredili tamo neki da odemo da obiđemo kuće. Ja to neću nikad zaboraviti. Mi smo prolazili kroz Vukovar. To je bilo možda 20 dana kad smo mi vratili iz Tokija. To je bio neki decembar. Mi smo prolazili, a Vukovar je navodno, te su se borbe završile 20 dana ili koliko dana pre. Mi smo prolazili kroz taj Vukovar. Ja to nikad ne zaboravim. Tu ni jedna krošnja nije bila čitava. To je put je bio kao sad da ideš po nekoj leniji tamo po Slavoniji. To nije bilo puta. To je sve... To je takav šok bio da je to strašno. Ali eto, živimo i dalje s tim. Šta je tu je? Eto, on je došao, jedanput je bio tu naočarima, naišao je, stavio je naočare da ga ne bi neko možda prepoznao, ne znam zašto i ovo ono i tako dalje. A mislim da ne bi bilo nikakvih problema i da ga neko i vidi. Ja mislim, bar. A ti, Faro, šta kažeš? Pa mnogo priče je bilo o tome, ja. Da. Ma, on je bio, osjeti se još uvijek ona neka mržnja, netrpeljivost. Neki ga vole, ali neki ga baš, pa da ja kažem, rekao, pa šta, jel on nekom nešto napravio, rekao, šta, zašto ga ne volite? Bio je, rekao, fudbaler evropski, svetski, i sad ti razmišljaš o nekom nacionalizmu ili to. Pusti to ostavi nama, fudbalerima, sportistima, da mi međusobno pričamo, ali nismo svi isti. Drugačija je to emocija, znate. I kako se zove, i to smo sve vrlo srčano, jel, i doživljavali, i preživljavali i naravno isto to što ste pričali o tome prozivkama za ovo, za Hrvatsku, za ovo, to smo isto teško proživljavali jer mi smo, kažem, prijatelji, društvo koje drugačije razmišlja, ne razmišlja tako ekstremno, znate. I onda i to smo mi sve preživljavali. U vreme odigravanja utakmice u Bariju, Slovenija se već bila odvojila sa Hrvatima, već u Bugariju rat počeo. Ja se sjećam da bio je ponekad zamišljen, verovatno, ali mislim nismo mi obraćali sad pažnju toliko da zbog čega je. Kasnije se tek, mislim, kroz priče saznalo se, on je dete iz mešovitog braka, bio je, otac mu je bio Srbin, majka Hrvatica, kao što imali smo i prosjenjačkog i mešovitog braka, kod njega je samo majka Čačanka, otac bio Hrvat. Tako mislim. Nije bilo nekih slučajeva da je to uticalo javno na njega. Sad moraš, čovjek koji je odrastao, uostalom svi znaju u kraju gde si odrastao, gde te vezuju uspomene. Ja ne znam što je on nosio u duši, ali pretpostavljam da mu je bilo teško. Sve druge informacije i ja sam pratio iz novina neke detalje koje ja nisam znao do tada o tome. Tako da nije ni čudo. Generalno je on bio emotivan čovjek, tako da sve je to svakako doživljavao na svoj način. Lično mislim da nije došao onaj prokleti rat, sankcije i ovo sve, da bi Miha i Dejan, možda najbliže, vrlo brzo, za godinu, 2 dana, bili obeleženi kao nove zvezdine zvezde. Garantovno. Dvojica su bili najbliži, jer smo i po kvalitetu, i po ponašanju, i po doprinosu zvezdi to zaslužili. Međutim, sudbina je takva država i gotovo. Uz porodicu Miha je zalečio ratne psihičke rane. Uz kumove Miroslava Tanjgu i Dejana Stankovića, brata Dražena i majke Viktorije, a u odsustvu preminulog oca, supruga Arijana bila mu je najveća podrška, kao i ćerke Viktorija i Virđenija, sinovi Miroslav, Dušan i Nikolas,
pa uz njih i vanbračni sin Marko. Pa jeste, ja to neću nikad zaboraviti, ja sam to znao i ja sam mu i dao to ime Marko. Kada je rekao rodio se, treba da bude Matija, kada nemoj Matija, molim te. Pa šta da radim? Kako daj, ne bude Marko, to je internacionalno. Važi, ajde, i ostao da on Marko. Ali mali je rastao i sad, ja sam mu isto govorio, kada možeš da kažeš Kević, ali te kažem se normalno, bre. Pa dobro, reću, ono. I uglavnom onda izašlo je to u nekim talijanskim novinama i sad je bilo pitanje dana kad će to ovi da prenesu u naše novine. I kad je to izašlo, on me zove, kaže, molim te, kaže, idi kod moji, kaže, reci im da imam mog sina. Ja kažem, kako to je? Kaže, ne znam kako ćeš, ajde, kaže, idi, molim te, reci. I ja sad odem gore, sad ja došao kod njih kući u Kamenicu i ja sad, on Josip nije bio ženjan. Ja kažem, daj, sad ja nisam bio ženjan. Ja kažem, Vikice, dajte jednu rakiju da popijem, imam jednu lepu vest. Ja, kaže, se ženiš? Ja kažem, ma ne ženim se, ja sam se ženio 37. inače. Ja kažem, ma ne ženim se ja kažem, haj sedite ovdje. Sad sedi ona tu, sedi Bogdan tu, tata Siniša, ajde, nazdravljaj vas. Šta je? Ja kažem, da vam kažem, Siniša ima sina, 2 godine stara. A ona ovako gleda u mene. Pa sede žena dole na tepih, poče da plače. Bogdan uzeo rakiju, kaže, jel, kaže, ja sam već 2 godine deda, pa nisam ni znao. A ona plače ko godina, kao, to je strašno. Kažem, to Vikicu, ja kažem, dete, ja kažem, šta fali, živ, zdrav, Marko. Pa, kao, ubiću ga. Da je ženi tu odmah, da priznam, ja kažem, ali polako s tim, ja kažem, lako ćemo zato, ja kažem, bitam da je dete živo i zdravo, ovo, ono. I onda je ona malo došla sebi, ali ona bila ljuta kao Rus. Inače, teta Vikica je onako žena, mogu da kažem, dosta slična po karakteru Siniša, ono, prznica, onako, sva je. I ništa, kasnije smo na kraju, odmah smo zvali njega, pa je on njima rekao, mala je bila Vikica ljuta na njega, onako kritički. O, Bogdan je zapalio cigaru, još jednu rakiju smo popili. Kaže, dobro, kaže, nek je živ i zdrav. Tako. Eto, tako je to bilo da je uglavnom, neće se nikad zaboraviti ta Vikicu kako je zaplakala, kao da je, ne znam, njoj je bilo krivo zbog deteta. Magarac jedan, nikom nije rekao, vidiš šta radi. I onda normalno smijeh i neki živi, zdravi i tako je bilo. Tako da, to je bilo onako, nije bilo baš jednostavno. Siniša je na svakom koraku pred svima gajio najlepše moguće porodične vrednosti, a ta emocija prema najbližima davala mu je snagu do posljednjeg dana. On je nju upoznao normalno u nekom izlasku. Znam, nikad ne zaboravim kad je vidio drugi, treći put i tako smo čuli telefon, kaže, ovo ću da oženim 100%. Ja kažem, ti stvarno nisi normalno. Vidio si, ba kaže, vidit ćeš 100%. Što je to? Ja kažem, zemljače, 2 puta si je vidio. Ja kažem, kako to? Ne, kaže, 100%. I tako je bilo. Nevjerovatno. I tako je bilo. Tako da, to je opet ono što ja kažem, uvijek je znao šta hoće. Samo nekad je bio teži put, nekad lakše. Ja sam krstio Dukija, Dušana. On mi onako najviše liči na Mihu sada kad gledamo i s njim ja se nekako i najviše čujem i pričamo, pokušavamo i na srpskom da pričamo i sve, ali kumstvo prirodno, jednostavno prirodno. Mislim da je to pravi redosled stvari koji treba da se desi u mom životu. I ne bi od toga našao kao, wow, kako ste, nema šta, nego Ćale tad je krštenje. Jednostavno je tako bilo. Dobro, on je bio, svakako imao je puno dece, voleo je decu svoju, naravno da je i ona poznata ličnost u Italiji. Sad ne bih mogao dalje da komentarišem sve to. Znam da je imao puno dece i znam da mu je supruga bila da li na televiziji, da je radila ili da je bila manekenka, ne znam tačno detalje, ali eto, to je bio njegov porodični život, uvijek je to isticao. Mislim, ona je njega pratila u svakom, nekako
Nije lako ni roditi 5 dece, ili tako? A on je uvijek želeo da ima puno dece. On je htio još. Ali eto, nije se dalo. Za malo je trebalo da bude, ali nije se dalo. Znači, on ima ženu koja ga je pratila, koja je to htjela. Znači, njoj je kapa dole, nema šta pričamo o tome. Oni su se razumevali, nažalost, koji misle da će tako brzo mora da se raziđe. Ali u svakom slučaju da mu je bila velika podrška i njegova velika ljubav. Do zadnjeg dana. Ali bio sam mu na venčanju, bio sam isto u Petrovaradinu kad je Arijana prihvatila pravoslavnu veru. Znači, imam i sliku iz crkve, zajedno naš 4, Arijana, on i ja i supruga moja. I tu sam bio. Znači, na svim najznačajnijim događajima uvijek sam bio prisutan. To je bilo crkveno venčanje, koje je bilo jako lepo i tu sam opet bio kum, da, to mi je valjda 5. put. Mislim, on meni, ja njemu. Pa bilo je jako lepo. Mislim, bilo je jako lepo i u Rimu i sve to, ali u svakom slučaju nama kao ljudima iz ovih krajeva je uvijek bila, da tako kažem, veselja naša su bila uvijek mnogo bolje nego talijanska. Tako da mnogo smo se zabavili bolje ovdje nego što je bilo u Italiji. Mislim, u Italiji isto bilo prelepo, ali to je sasvim, nije to naš, da tako kažem, u našem mentalitetu i lepo je bilo, prelepo. Ali to je ovako više ono, ovdje je bilo ono. To uvijek, ono ja kad kajem Čalac, on kaže što Čalac, bre, ti si moj mlađi brat, on uvijek se zezo, što mi daješ toliko godina i bla, bla, bla. Ja kajem, znaš ti zašto ja zovem Čalac, tako da se zna zašto ga zovem. Mislim da je to jedan, ne moram da kažem to, šta respekt. I više od toga, kad te neko zove Čale, zna se šta je on i dan danas i šta je predstavljao za mene. Tako da... Nikad neću zaboraviti, pošto smo stalno bili cimeri, jednom prilikom kad smo igrali u Tokiju ovaj Superkup. I sad on zna, pošto se poznamo normalno, da ja kad idem u taulet, ja gledam što prevedem noći ako idem, da ono žmirim kad se vraćam, da bi što pre zaspao, da se ne razbudim. Znam da smo se fuzoraju, ne možeš da spavaš, tamo su sve kreveti sa točkovima. I pošto smo mi došli u Tokio, sad velika razlika vremenska, taj jet lag, kako se zove, ja sam otišao u taulet i kako sam onako bunovan bio, žmurim, a kreveti su bili na točkiće. Zbog zemljotresa i svega, pa i sve se tako mice. I sad ne možeš da spavaš, ono. Ja i Tanja bili u sobi, Tanja bio. I on ode u WC, mrak sve. On ode u WC i jesi polako 4 ujutru, možeš da spavaš. Ja polako kad ide, on kad se vraća, on se uvijek baci na. I ja uzmem krevet, ono kako bilo na rošule i pomerim ga. I ja došao na krevet i ovako da se bacim i padnem na patos. Pa to je smejanje. I smejem se ja. Prvo sam ja bio u čudu šta mi se desilo, onda sam se totalno probudio. I legam i on izlazi. Samo kako je pao, je udario u parke dole. Tako da smo se provodili tako za fakavanje. A on ne može sebi od smijeha da dođe. Ali takih stvari je bilo, sad da ne nabrajam. I ja njega i on mene. Uvijek smo se zadirkivali. Uvijek se zezo. Kad odim u karantin, nisam nosio cigare. Nisam bio strastveni, da kažemo, puš, nikad nisam nosio cigare sa sobom. I onda, kad dođem u karantin, ja kažem, Čale, daj mi cigaru, šta je, opet se na klaviru zaboravio tvoje, znaš, to se zezo. Tako da sam u dugo siguran da šleper cigara, jer nikad nisam nosio. Izuzetan otac, izuzetan prema roditeljima, prema deci, prema ženi, prema prijateljima, prema širom društvu. Imao je poglede, široke poglede. Retko koji igrač da je imao toliki kapital i to sve, a da je ostao prizeman, jednostavan, što se kaže, napravio jedini u čitavoj, jer neko napravio tako oproštenu utakmicu u Srbiji? Nije niko. Napravio jedini on. Ne u Srbiji, ni u Hrvatskoj, ni u bivšoj Jugoslaviji, ni u bilo kojoj drugoj republici. I toliko prijatelja doveo na tu utakmicu.
i osmislio na taj način. To je sve njegova vizija svega. Siniša i Arijana upoznali su se u Rimu, kada je Miha u Večnom gradu i započeo briljantnu inostranu karijeru. U narednoj epizodi serijala Svi životi Siniše Mihajlovića gledajte Roma, Sampdoria, Lazio, Inter, srpski bombarder u Italiji.